region, ali i Evropu su mladi Slovenci Joker Out osvojili na Eurosongu 2023. godine. I od tog trenutka postali su, kažu, prava muzička senzacija. Novinari ih predstavljaju kao šegdelik. Znaš li šta je to? Pa reći će nam, pitaćemo, da. Šegdelik i rock'n'roll atrakciju. U okviru regionalne turneje povodom objavljivanja novog albuma Suvenir Pop održat će koncerte i u Srbiji. U Novom Sadu se družimo sa njima 26. novembra, a u Beogradu u Domu omladine 27. novembra. Karte za beogradski koncert su rasprodate, samo za nekoliko sati, a za koncert u Novom Sadu je ostao, vidjet ćemo proveriti da li ostaje još mali broj ulaznica. U svakom slučaju idemo mi do njih, pošto već imamo mnogo pitanja. Bojan Cvjetičanin je sa nama, kao i gitarista Kris Gušti. Sad imamo aplauz, mi napokon. Ovo nismo imali nikad. Nikada, molim vas, pa zabeležite ovaj aplauz. Dobro jutro, dobro nam došli, hvala mnogo. Dobro jutro, dobro nam došli, gospodine, dobro jutro, Kris. Kako ste, jeste dobro? Odlično, malo je rano, ali super. Rano, dali smo vam poslednji termin. Još smo kasnili, još jutro probijamo sve termine, tako da ste sjajno prošli. Imali ste vremena popijete 2 kafe. Kako vam je u Beogradu? Vam lepo? Jeste išli na neki lep doručak? Išli smo na hotelski doručak. Aha. Mi smo stigli juče iz Zagreba kasno, bila je magla neviđena. Na putu, jel da? Da. Ali dobra je fora. Ne, magla je hotelskom smeštaju. Kris, da uozbiljimo ovaj razgovor. Kako izgleda sad trenutno vaš život? Pripremate se za veliku turneju, izlazi 15. novembra album. Evo, mi smo upravo završili snimanjem albuma i odmah krene promocija za album. Sad se pripremamo na koncerte, imamo veliku turu koja počne 22. novembra u Ljubljani i posle toga idemo u Srbiju, Novi Sad, Beograd i to, tako da puno je nekih priprema, promociju radimo, juče smo bili u Zagrebu, danas smo 2 dana, danas u Beogradu i sutra radimo mnogo promocije, tako da i što više ljudi da čuje o nas i da vidi našu muziku. I sad, hajde nam objasniti to, kako se čita? Jel se čita šegdelik? Šegdelik. Šta je? Ne znam, mi smo... Onako malo šegija i... Jeste gledali Austin Powers? Ja sam malo se spremao juče. To je to. To je 2017. smo pobedili na nekom bendovskom takmičenju za srednjoškolce u Sloveniji, Špi ligi. I tad smo prvi put došli u kontakt sa novinarima i sa nekim intervjuima i kao pitali su koji je naš žanr. Pa da ne kažemo baš da smo neki lagani rock ili pop rock, rekli smo šegadelik, rock and roll i to se tad baš onako... Znači vi ste u stvari izmislili žanr, jel? Mi smo izmislili žanr i to je na Wikipediji, to je samo naše, tako da autorska prava i sve to. Tako se sad zove naša izdavačka kuća, Šegadelik Records. Je li tako? Da. Znači i više od toga. Dobro, album izlazi 15. novembra, Danilo je već najavio single Bluza, a ja bih voljela da pomenemo i spot i da pomenemo i vaše prijatelje koje takođe volimo. Kad nam dođu, Butch Cassidy vam je u spotu. Da li je to zapravo jedna krajnje ekonomska situacija? Trebaju nam manekeni za spot, što bismo mi plaćali, tu će Zoran i Luka za džabe da nam urade. Istina. Efekt i cena su... To. Ne, mi smo se sa Bučevima upoznali u Ljubljani kad su imali koncert u kinu Šiška i kasnije su nas zvali da im otvaramo koncert u Zagrebu. Znači oni su vas iskoristili u stvari? Pa u stvari smo... Nemam pojma, iskreno. Kris se slaže. Da, pa vidiš ti, ja? Pa mislim. Mi tad stvarno nismo imali osjećaj koliko mi možemo da... koliki efekat imamo u Hrvatskoj. I tad nam se pokazalo da imamo dosta veliki efekat i onda smo kasnije radili koncerte u Hrvatskoj, tako da u stvari mi smo Bučevima jako zahvalni jer su nam otvorili neki novi univerzum za koji nismo znali. Ali evo, činilo nam se da je fino da to prijateljstvo i tu priču nekako prenesemo i na neku audiovizualnu priču, da je to onako deo naše istorije i da imamo to zauvek. Da, i odličan je ovaj spot. Sada, Kris, da li prvi put sviraš tamburicu ukoliko ne grešim? Pa nije prvi put jer smo u studiju čak nešto drugi. Drugi ili treći put jer smo u studiju u Hamburgu. Odsvirao pesmu i onda pred kamerom, jel? Da, ali je bilo jako smešno jer smo morali 2 put brže snimiti pesmu da onda sve u spotu izgleda slow motion. Znači ja sam bukvalno tako svirao mandolinu, to je bilo stolicu primakni. Stolicu primakni. To ne ide s efektima, znači to tako ide. Pa ne, bukvalno mi moramo da napravimo pesmu da ide brže kad snimamo, zato da kad usporiš da je sve slow motion, a ja pevam u real, znači u realnom vremenu. Tako da ja sam bukvalno morao pevam. Mora da je mnogo smešno. Rukom mi dotakne, znači ti si moja muza, ja u ritmu koga bluzu.
TikTok verzija, u stvari. Da, to je 1,5 ubrzanje. Kafanska tuča, vidi se da imate iskustva, koje vam je ovo po redu? I koliko ste, izvini, molim te pre toga, onaj udarac flašom... Nemoj, ovo nije šećerna flaša. Je li bila šećerna? Nema, kako. Ne. Evo, ja još uvijek imam ožiljak od tuče, tako da... Evo ga. Stvarno bez još... I još te prijatelj. A ja sam toliko glup posle 10:30. Kako izgleda to za snimanje? Koliko puta treba se opusti ruke? Prvi put kad smo snimili bilo je rečeno da je samo vežba i da me Zoki stvarno ne udari tom flašom. Međutim, svidjelo mu se taj moment da me rokne po glavi, tako da me odvalio već iz prve. I moram da kažem da je ta tuča kao bila ono kao pa dobro, probat ćemo, nemoj da se tučete. Gledamo tuču, mi sad. Gledamo tuču, to je izgledalo previše realno u prostoru kad smo bili. Meni je 3 momaka pala na glavu u prvom tejku. Još danas ne mogu da legnem na levu stranu glave jer me toliko boli uho. To je stvarno? To je stvarno. To je stvarno, to se ne zezam. Ali bilo je baš zabavno. Sljedeći dan kafana mora da ostane zatvorena u realnom životu jer smo toliko štete napravili po podu i po zidovima. Tako da nam je jako žao i hvala vam još jednom da ste nam Zašto vi, momci, ne znate da se kontrolišete šta vam je? Pravi ovi rokeri, lomite. Da. Pa mislim... Ono, kad je kafana, neke kafane, jel? Neki dert do kraja. Pa kad snimaš, onda moraš da snimiš da je realno. Da. A šta je sa Slovencima i kafanama? Znači, evo sad će vikend i imat ćemo u svakoj drugoj kafani grupu je bar 5 Slovenaca, doduše ne toliko nasilni kao što ste vi, pa neće biti lomljenja po kafanama. Autoput juče izgledao kao da smo u Sloveniji, bukvalno, znači samo slovenske tablice. Stvarno? Da. Već dolaze, unapred? Svi su došli za Halloween, valjda. Jao, jeste, da. A vidiš, to nam nije palo na pamet, da. Kris, koji je tvoj najveći utisak sa snimanja spota? Kako si se ti tukao? Ko je tebe napadao? Meni je bio najbolji otisak to što sam imao čak ja priliku da razbijem jednu flašu i čak snimak toga je u video spotu sad. Ne znam da li ćete vidjeti. Ja mislim da... Sad ćemo da pustimo ponovno. Da, mislim, ali to je bilo jako dobro, a cijela tučna, to je bilo jako dobro. A u stvari smo cijelo tučno čekali, mislim, snimali smo... Vi ste se svi radovali u stvari tom momentu da razbijate flaše jednim drugima u glavu. To je bilo tek u 1 ujutro ili 1:30, tako da bili smo već umorni, mislim, skroz umorni, a kad je počela tučna, naravno dobili smo energiju, idemo sad konačno. I neki novi vibe, vidiš ti kako to je. A bit će idemo i 15. novembra, tada su sve pesme dostupne na streaming platformama i sad već mogu da se vide naslovi. Muzika za decu, Stefani, ako toga više neće biti, Lips, Mesto duhov, Sonce, na koliko jezika? Na 3 jezika? Na 3 jezika. Bravo, svaka čast. Svaka vam čast. A jel kod vas uopšte postoji ta polemika o jezicima, jeste vi obrisali jezike kao kategoriju? Ako je ovoliko jasno koliko vas vole ljudi, pa evo i Hrvatska i Srbija, rasprodat koncert već, mislim. Ja ne znam, mi sve češće imamo ova gostovanja za koja nam dođu ljudi kao super, evo došli smo da se vidimo, ali karata više nema. Jel postoji jezik uopšte kao pitanje? Na kom jeziku? Znači, pevamo, sve mladi danas mahom govore i engleski pored maternjeg. Pa mislim, iskreno, ja kad pišem tekstove, ja pišem tekst u jeziku u kom mi dođe ta priča u glavu. I neki različiti delovi moje podsavjesti izlaze iz mene u različitim jezicima, bukvalno. I sa tim ja autorski nemam nikakav problem, a ni ljudi. Mislim, mi smo išli bukvalno po cijeloj Europi, ljudi su u Finskoj pevali savršen slovenski sat i po vremena. Mislim, svi smo pevali Gangnam Style, svi smo pevali Despacito, 99% nije znao šta peva, tako da mislim... Bitno je, pogodimo samoglasnike i onda idemo. Da. Kris, da li je neobično to odeš, ne znam, u neku Finsku, Veliku Britaniju i ljudi na tvom maternjem jeziku u glas pevaju sa tobom? Mislim, pa to je skroz čudno, još uvijek nismo navikli na to, ali meni je, mislim, to nama uvijek napravi osjećaj kao da smo kod kuće, tako da to uvijek to dobra stvar za koncert, mi smo više raspušteni, to bolje za cijelu energiju koncerta. Da. Vi trajite od 2016. Jel se onako sećate tih momenta kad ste u ovim situacijama, kad meriš buku u decibelima, kad ispred sebe imaš more ljudi, koliko se prisjećate tih trenutaka kada ste se tek sreli, skupili, dogovorili, ajmo mi da probamo ovo naše?
Iskreno malo bi slagao da kažem da razmišljamo o tome. Ne. Nekako nam je baš brzo preletilo vreme. Meni se čini kao da smo juče napravili bend, a u stvari je već 8 godina Pa prošlo. da, nije juče malo. uopšte. Da, nije malo, pogotovo za naš period života imamo recimo do 25-26 godina u proseku i to je četvrtina praktično života. Pa da živi 100 godina. Viš, tu mi mozak radi. 25 godina, četvrtina. Ne, 8 godina, četvrtina. Evo, ne radi mi mozak, ja se isključujem. Bojane, ja Pa do 30, Nema veze, ti trećina. lezi malo, ja ću da nastavim. prilegnem danas. Ovo je divno. Ne je baš bilo rano. Meni je Ali ja danas... kao- Ne, Maja i Bojan me gledaju. Kris, ajmo opet mi da uozbiljimo. Pročitaj najbolje. Da uozbiljimo razgovor. Na koju numeru od ovih koje sam izveo ti negde stavljaš, što se kaže, sve pare? Čuli smo upravo bluzu do sada, čuli smo pre toga i Šta bih ja. Sad ove nove, na koju? Na nove, ja mislim da najbolja pjesma je Ako toga više neće biti. To ti je jedna taka jako lijepa, malo jugo-nostalgična pjesma, ali ja mislim da će to biti za koncerte za suze. Za suze? Gdje ćemo zajedno plakati na koncertu. U stvari, prvo kad mi je Bojan pokazao pesmu, ja nisam bio oduševljen. Nije razumeo. Nisam razumio, a tek kad smo sve snimili, kad je bila pesma završena, tad sam razumio što je Bojan hteo da kaže i sada mi je to najljepša pesma sa... Da, i ako sve izlazi 15. je li dovoljno 11 dana do Beograda i 12 dana do Novog Sada da ljudi čuju, osete, nauče, da jedva čekaju takvu jednu numeru, na primjer? Mi smo svirali Šta bih ja i bluzu na prethodnim turnejama pre nego što su izašle. I nakon prvog koncerta obe pesme su izašle na TikTok, uživo verzija. I sljedeći dan, znači prvi koncert je bio u Helsinkima i sljedeći dan opet u Helsinkima. Na drugom koncertu ljudi su već pevali i Šta bih ja i bluzu. Tako da za tih 11 dana uopšte nemamo nekakvog straha da ne bi znali. Sigurno. Znači sve. Naša publika je stvarno, izgleda genijalna. Vole vas izgleda. Je, genijalna. Pa za 11 dana imamo vreme za 2 albuma. Da. Snimit ćemo još jedan. Ali evo ga i spot za Šta bih ja, ovo izgleda potpuno drugačije. I odlična pesma. Odlična pesma, Šta bih ja, sjajna numera. Da li i dalje ima čuđena, na primjer, sjećam se Dom omladine i dođu oni malo kao stari, pa koja je gužva, šta je ovaj red sad ispred Doma omladine, pa je li moguće da to toliko, jer su navikli već ljudi, ok, Joker out, možda je to za te neke mlađe generacije, ali oni gdje se pojave, to sad gušto, proda se za nekoliko sati koncert i to je to. Pa, mislim, imali smo stvarno, nakon Eurovizije je bilo ludilo. Mi nismo nikad navikli na to da izbacimo koncert i negde nam se dešavalo u Poljskoj smo prodali 2 koncerta za, ne znam, 8-10 minuta, nešto tako. Nevjerovatno. Ali to nije normalno, to nije normalno. Znači, to je bio rezultat tog eurovizijskog hajpa i ja sam srećan što se to malo smirilo, zato jer to uopšte nije prirodno i nikad nisi miran, uvek mora nešto da se dešava. Tako da ja sam zadovoljan da se vraćamo u taj neki normalan Izvini što ću te prekinuti, ali koliko se smirilo ako mi kažemo ovako, gde ste bili sada? Velika Britanija, Finska, Varšava, Beč, Pariz, Madrid, Barcelona, Amsterdam, Minhen, Vroclav, Vilnius, Varaždin, gde je bilo 10.000 ljudi. Dakle, ovo je velika turneja. Ovo ne deluje baš da je nešto vam smiren ritam. Pa, znaš kako, sad nismo bili na bini već 2 meseca i to je nama sad kompletan šok. Ja u stvari u glavi mi ne postojimo više, znaš, kao toliko se smirilo, zanimaš osjećaj kao ništa ne postoji, ništa nije realno. To je sve laž. To je sve u novom svetu što postoji, to je laž. Sad kad smo već u tom mirnom životu, Ljubljana 22. i 23. novembar, Novi Sad rekli 26. Beograd 27. Skoplje 1. decembar, Zagreb 3. decembar, Maribor 6. decembar, Beč 9. decembar. Da li idete svuda autobusom? Ne. Ili onim kombijem? Kombijem. A to je taj famozni sa krevetima, jel, koji su... Ne, to je turbus. Turbus smo imali na tim turnejama gde smo morali da prelazimo neke, recimo, gde smo imali put do 12 sati preko noći. Hoćeš da ti pokažem gde smo, možda vidim gledam. Evo ovdje gde si sve bio. Evo recimo, kad smo išli iz Poljske u Litvu, recimo, trebali smo
koliko je jedno, 12 sati? 12 sati, Tako da. I onda je preko noći značilo vam da spavaš. imate krevete, jel? Da, to je najbitnija stvar. Inače bi, recimo mi smo imali za mjesec dana 19 ili 20 koncerata, da ne možeš da spavaš noću, mislim, umro. To je za nas bukvalno kao teleportacija. Ti zaspiš u jednom, Zaspiš u Varšavi, probudiš se u Vilnius. Jel vam se desilo nekada pogrešite ono? Kao dobroveče Beograd, a vi negde drugo. Par puta mi se desilo da sam rekao dobroveče grade i u glavi razmišljao Da li smo tu? Da li smo Da. tu? Ali dobro, nije bilo greške, to je važno. Mislim da ne. Na kom se jeziku najslađe svađate? Kada dođe od tih razmirica u bendu, a ima ih sigurno. Pa na slovenskom si, Na pogotovo. slovenskom se svađa. Ali ima tu za začine, ima tog srpskog. Da malo pobiberite što se kaže. Kako sad, 2 dana ste u Beogradu, gdje mora da se ode kada se dođe u Beograd? Pa vi recite, Mi da predložimo neki prostor. Ne, gdje volite? Da vi volite da odete. Mi volimo da idemo da jedemo. Da. U Zemunu ima jedna krasna roštinica, mi idemo. Tamo, jel? Smijem da kažem? Smiješ slobodno. Pa, čudesa od mesa, Ljuke vrošti. Čudesa od mesa, pa to je pravi ste turisti, dus di bi dus, što se kaže. Daću vam Danilo par hintova. gde Moram možete, dati da. kroz ove par hintova, znači danas se ide na čudesa od mesa. I sutra. Pa nadam se da. I sutra. I za doručak, ručak, večer. Ostatak ekipe spava trenutno ili negdje lutaju po gradu? Ja mislim da još Spava. spavaju. Verovatno spavaju. Propustili Pa su dobro, ovaj ali doručak. Danilo 11. Ne, sad pokušavam, da li je sad pravi trenutak, Majo, da ih pitam. Rekao je Kris, ako toga više neće biti, da je njegov favorit. I sad da li je trenutak, ali ne znam da li će, sad to će poluditi mreža, da nam Bojan bar deo Može? Evo kako nas gleda sad ovako. Da otpevam nešto. Pa nešto Delić. Deo Delić. Deo Delić. Pa prvi stih počinje sa prošlo je već 9 dana, još se nisi vratila, ja ću da sačekam još malo, možda mjesec, možda 2, pa da otvoriš vrata kao da ništa nije bilo. I onda dalje. Jo, pa lepo ti je to. Majo si tu. Jako je lepo. Evo, plakat ću. Sviđa mi. Suze krenula. Suze idu s Moja vama. čerka rekla me jako. Okej, da, i u meni se sviđa. Hvala, Super je, drago. da. Kris je verovatno i godište Da. Ništa, želimo vam mnogo uspeha. Jedva čekamo da čujemo nove Hoćete pesme. da otvarate drugi Beograd ako je sve otišlo? Neće, pitao sam. Neće, tamo. pitao si odmah. Prvo jel? Novi Sad mora da ide. Dođite Dobro. u Novi Sad. Novi Sad, jer kad smo Sad rekli ima ovaj voz, 26. dolazi se lako. O da. Da. 26. od Beograda do Novog Sada, ako nije stigao za Beograd da kupi karte, Novi Sad, Beograd, 33 minuta do 36, Soko voz, stignete da se provedete i da se vratite. Eto, može. Puno vam hvala, divni ste. hvala. Hvala mnogo, baš mi Hvala, drago Majoša, ste bili. sjajni ste bili. Jedva čekamo da čujemo nove pesme, Joker Out, novi album Souvenir Pop, 15. novembra na svim streaming platformama.